pitanje dana, samo odgovor pitanje dana. Kako je vaše mišljenje o novom stadionu? Odlično, znači... Ja sam čak na jedno vrijeme trenirao, tako da ovaj, sve najbolje, valjda ćemo unići u veću ligu. To su vaše želje. Naravno. Ja nisam odavde, ja tu kao poznajem fudbal, ja inače igram se krikera. Ja igram krikera, inače. Ja sam okar. Če je Muki? Muki, pobjegao.